učestvujemo prijemu kod gradonačelnika delegacije dva tima iz opštine Sandviken u Švedskoj i grada Subotice. Projekat koji je urađen u periodu godinu dana je uspešno ocenjen u Švedskoj agenciji za razvoj demokratije i međunarodnu saradnju, skraćeno SIDA. Oni su procenili da dve opštine imaju konkretnu i dobru saradnju. Projektni zadaci su uspešno urađeni u prvom periodu i odobreno je finansiranje trogodišnjeg projekta koji je formalno počeo juče. Delegacija Sandvikena doputovala 22. januara. Imali smo intenzivne sastanke u prvoj sesiji tokom jučerašnjeg dana. Postavljeni su neki od osnovnih ciljeva. Međutim, šta je novina u ovom projektu? Pilot projekat je predvideo razvoj preduzetništva i to je ocenjeno kao dobro. Pokušaj da pronalazimo načine kako da zadržimo mlade u našim lokalnim samoupravama, da prepoznaju svoje šanse u radu. Međutim, projekat je produžen za još dve komponente. Jedna komponenta je jačanje demokratskih kapaciteta, druga je komponenta učešće žena u političkom odlučivanju. Kuriozitet ovog projekta, i to ono što želim da naglasim, možda je jedna od bitnih poruka ovde, da dva tima, dve lokalne samouprave u sebi integrišu kako one koji su u vladećoj strukturi, tako i lidere najznačajnijih opozicionih stranaka. Ispred lokalnog parlamenta u Subotici sa nama je intenzivno uključen u ovaj rad gospodin Saša Vučinić kao predsednik Demokratske stranke. Šta je cilj? Cilj je da interes građana i privrede je zajednički cilj i bez obzira ko je na vlasti u opoziciji i mi moramo zajedno da komuniciramo i da tražimo rješenja kako da pojačamo institucije, kako da poboljšamo sve one parametre da omogućimo privrednicima da lakše posluju i građanima da imaju kvalitetniji servis u našim institucijama. Pozdravljam delegaciju Švedske i opštine Sandviken i ovom putem želim da izjavim da u ime menadžmenta grada i u ime gradonačelnika gospodina Labana grad Subotica, odnosno menadžment grada će uzeti aktivno učešće u realizaciji ovog projekta u radu ove radne grupe i gledat ćemo da što više, znači da prinesemo da se razvije preduzetništvo, da mladi ljudi koji su nezaposleni budu zaposleni, normalno u saradnji sa švedskom delegacijom koja je ovde. Isto tako, ja se nadam i da će u buduće u nekim novim projektima koje ćemo o realizaciji uspješno ovog projekta moći da sa vladom Švedske, odnosno sa opštinom Sandviken sklopimo i da nastavimo i dalje u tom pravcu. Det är också roligt att kunna se att vi kan fortsätta det här samarbetet som vi började med en avsiktsförklaring för två år sedan. Att kunna stärka relationerna mellan våra två städer. Jag är zadovoljna att vi kan fortsätta med radnju koju smo započeli tre, dve godine i dojačamo odnose između naše dva grada. Vi sa också att vår målsättning med det här projektet det är att kunna stärka lokal ekonomisk utveckling i våra två städer och på så vis kunna skapa flera arbetstillfällen i både Sandviken och Solit. Jag vill att ciljeva nam je da ojačamo i da dojačamo mlade privrednike u oba naša grada i samim tim stvorimo više slobodnih radnih mjesta. Vi ser också hur viktigt det är att inspirera och skapa en framtidstro hos våra unga som bor i både Sandviken och Subotica. Att se den positiva utvecklingen som är i våra städer och inspirera dem till att stanna kvar i våra städer och utvecklas här. Vi vill också inspirera mlade i Sandviken och Subotici da ostanu u svojim gradovima. Också skapa mera möjligheter för unga att kunna starta egna företagsverksamheter och vara aktiva och framgångsrika. Da stvarno prilike mladima da prvenstveno postanu privrednici i da više slobodnih radnih mesta. Det här projektet kommer också titta på lokalt beslutsfattande och den betydelse som det har med jämställd utveckling, med kvinnors möjlighet att vara
både företagare men också ta del av den politiska utvecklingen, hur vi utvecklar våra städer. Så jämställdhetsfrågan är viktig i det här projektet och vi kommer att titta på det inom de närmaste 3 åren. Skulle gärna måtte razloga i ciljeva ovog projekta je da se inspirišu žene, mlade žene, da se više politički, da budu politički aktivnije i u privredi također i to smatramo da je jedan od glavnih ciljeva u projekta, u ovom projektu. Men naturligtvis vill vi också snabbt se konkreta resultat och samarbeten mellan företag i Subotica och i Sandviken där vi kan ha ett internationellt utbyte mellan våra företagare på så vis också starkt bidra till den här positiva utvecklingen som vi ser varje gång vi kommer till Subotica. Također želimo da učimo i razvoj, ekonomski razvoj između i pomoć između naša dva grada i to želimo da imamo kako dolaze u Suboticu. Tak su mi. Sljedeći korak će delegacija tim gradonačelnika Bogdana Labana posjetiti komunu Sandviken. Ja se nadam ovaj put da će gradonačelnik za razliku od prethodnih godina uzeti lično učešće i otputovati da se upozna sa situacijom u toj komuni. Nakon toga će delegacija tim iz Sandvikena organizovati posjetu sajmu privrede u Subotici sa njihovim preduzetnicima da bi se prezentovali i eventualno otvorili mogućnost za naše preduzetnike koji su spremni da komuniciraju, da zajedno učestvuju direktno u biznisu. I onda povratno, verovatno negdje na jesen, ćemo mi kao tim organizovati deo preduzetnika koji želi da učestvuju i da se predstavi na njihovom sajmu privrede u Sandvikenu i otprilike bi to bila 2017. godina bi iscrpila, znači sad jasno i na privrednicima, a onda ćemo razvijati i ove druge procedure. Čisto da imate informaciju šta je dogovoreno, koja je neka dinamika u ovoj godini. Da li možete... Naravno, ukoliko bude novi stvari, mi ćemo se obavestiti. Da li možete reći nešto više o konkretnim koracima kada je reč o podsticanju zapošljavanja mladih i na neki način uticaja na to da ostanu u svom gradu, kao i o konkretnim koracima aktivnijeg učešća žena i u političkom i u svim drugim društvenim tokovima? Prvo i osnovno, gradovi Sandviken i Subotica imaju jedan memorandum o razumevanju saradnje. Gradovi Sandviken i Subotica nisu formalno partnerski gradovi ili bratski gradovi. I ono što je ocenjeno u prošlogodišnjim sesijama, da smo uradili mnogo više konkretnih dogovora nekih ili uspostavljanja komunikacije nego kad imate samo formalno učešće u pratimljenju grada. Šta je konkretno? Cilj ovog projekta u prvoj agendi je da mi kroz ovaj projekat pronađemo zainteresovanu stranu u Subotici i zainteresovanu stranu u Sandvikenu, znači minimum 2 partnera, što može biti i više, koji će uspostaviti direktno poslovno, znači klasična biznis varijanta saradnje, ali u oblastima kreativne industrije, inovativnih tehnologija, u oblastima održivog razvoja energije ili ekologije. Znači neko ko se bavi tom delatnošću, koji je spreman da učestvuje, da mu grad, lokalna samouprava pomogne u konekciji sa švedskim partnerom, lokalna samouprava Sandvikenu da mu pomogne njihovom partneru, znači ne može izvan područja lokalne samouprave da budu sedište tih firmi, nego direktno lokalna samouprava Subotica, lokalna samouprava Sandvikenu. Ali, proći će samo oni čiji biznis planovi i saradnja otvara nova radna mesta za pre svega mlade ljude. To je suština te prve agende u projektu. Drugačije neće moći biti uspostavljena saradnja i deo troškova će finansirati ovaj projekat. I to je ta konkretna neposredni rezultat u kojoj nam je cilj da stignemo za 3 godine, najkasnije, naravno što ranije to bolje. Ono što smo detektovali u prvoj godini, zato smo i dobili taj projekat na 3 godine, mi detektovali da imamo jedan isti problem. Komunu, znači grad Sandviken napuštaju mladi, isto kao što napuštaju Subotica. Međutim, struktura napuštanja je potpuno drugačija. Ovdje se u pitanju egzistencijalni problemi, a tamo u pitanju životni stil. Znači, oni traže neku veći grad, veće mogućnosti za dodatne aktivnosti u životu, ali sve jedno im odlaze mladi školovani ljudi što oni žele da spreče.
I to je inicijativa ove lokalne samouprave kao, kao ključni detalj koji mi želimo sada kroz ovo da, da, da izmenimo. Još nešto, mislim, kuriozitet. Lokalna samouprava Sam Viken broji oko 38.000 stanovnika, a godišnji budžet je 220 miliona eura za 2017. Negde je potpuno kontra varijanta odnosno na Subotic koji ima 130.000, a budžet oko 50 miliona. Tako da, čisto da znate da, da parametri broja stanovnika u ovom slučaju nisu odlučujući, bitna inicijativa i, i što bolja komunikacija. Šta je konkretno? Konkretno je da ne može samo da učestvuje neko ko je blizak vladajućim strukturama u gradu, nego upravo je zato integrisani opozicioni sektor sa aktivnim učešćem i sa željom da zaista pomogne. I to je ono što je iskrena namera. Naravno, ocenit ćemo i vi kao, kao javnost i građani Subotice i oni koji finansiraju ovaj projekat, da li smo bili uspešni ili nismo. To ćemo da vidimo. Žene? Žene, šta da vam, evo, menadžer grada. Što se tiče žene, žene će uzeti šta maksimalno. Šta je već Subotica uradila? Već su uzele maksimalno učešće u gradu u Subotici. Imate pet pomoćnica, pomoćnika gradonačelnika, imate načelnicu gradske uprave, imate devet sekretarki, imate znači žene na svim mogućim funkcijama i jednog gradonačelnika, dva sekretara, pa vi onda vidite kakav je odnos između žena i muškaraca i ko je tu u stvari ta rodna ravnopravnost, da li smo ispunili ili ne. Znači, gradonačelnik je u svakom slučaju primenio tu strategiju nacionalnu za rodnu ravnopravnost, gde je uključio maksimalno žene u sve oblasti odlučivanja u gradu Subotici.